gde si? Evo me. Kako je bilo? Super. A šta radiš to? Ništa, nešto proveravam, kravu gledam. A šta proveravaš? Ajde, pomozi kravu i dođi brzo do večerama. Je li ima Rujkinu kajmaka? Nema. Što nema? Pojeli smo. Kako pojeli? Pa lepo. Napravit ćemo drugog kajmaka, bit će. Evo ga i deda stiže da jede. O, deda, gde si bio? Na goliji pravio deda kuću. O, jesi umoran? Jesam. Šta se deraš toliko? Mi smo mi gluvi, odlično čujemo, polako, blizu pa, smo to. Pa, dobro, neka deca da zna gde sam bio da... Jesi ti zvao onog čoveka? Ja jesam. Kojeg čoveka? Veterinara. Šta će nam veterinar? Treba nešto Rujku da proveri. Doći je sutra on. Šta da proveri? Pa da nam je sterilna krava. Bio? Veterinar. Šta je rekao? Nema te. A nema veze, nemoj da se sekiraš, imaće tele i drugi put. Ajde, molim ti, idi do prodavnice. Kupi hleb i 100 grama kafe. Ajde, i posle... Ja, posle ću da idem sa Rujkom na veliki vlas. Ma, idi, vodi, gde hoćeš, radite što znate. Ćao! Aleksa, digneš tenis sa nama. Naruči to sa mnom. Pa, ne mogu, idem sa Rujkom na veliki vlas, hoćeš sa mnom? Aha, ali ima gore zmija. Pa, možda, ali ne bi trebalo, ako vidimo neku bežačima. Dobro, ajde. Ajde. Više voliš tu kravu nego nas. Ajde, Rujko, vamo, rikvirc! Ajde, Rujka, gde ćeš? Ajde, odi ovamo. Daj meni malo. Ne znaš, ti nikad nisi vodio krave. Ej. A daj, brate, malo ja, ti uvek. Pa drži onda ovo. Ne treba, čekaj to. Treba ti ili ću da ga bacim? Ne treba? Daj, treba. Jel ti ne treba? I sad skači da ga uzmeš. Rujka! To mora se nauči. Ajmo, Rujkić. Pusti, pusti me, to nisam. Dobre, ja glup. Odi. Odi, djedi, blagobar. Evo, gledao sam sinac film među Jarnišom, samo da ovde radi. A brako, dobro ste, evo, pretvorit ću u džabu. Ajde, ajde. Šta se trudiš, šta se zabrinuti? Nema tele. Moramo da prodamo kravu. Ma jebeš kravu, kupit ćemo drugu. Bolju, lepšu. Aleksa! Aleksa! Popi baba rakicu. Ma neću, pusti me, ne ime drakije. Nice.
Pa dobro je, vidiš, Aleksa, 500 kila. Prodaš kravu ti od ja da se ugrijemo na rakicu. A? Ajde, bataj, drži. Drži kravu. Taj, nisi je prodao? Nisam. To? Nije, niko htio da je kupi. Ajmo kući u pičku, maternu jeb. Ajmo. Alo, Mile! Jesi to ti? Pa eto, pečem rakiju, teo sam nešto da te zamolim. Ona je tvoj prijatelj što radi u klanici. Jeste, jeste, ili sam? A da bi mogo... Imam kravu jednu rujku, prodao bi, nije stelna, vodio sam na pija, slaba cena. Da bi mogo onda dođe sutra da s kamionom da je uzem, nek vodi u klanici. Pa nek dođe ujutru. Ajde, prijatno. Ajde, uzmi kravu. Nema je. Sigurno dve Aleksa da je čuva. Pa kako čuvanje, isto slana, ne valja propasti kravu. Hajde, hajde. Thank you.
Zorane! Taj! Jesi ga našao? Nisam! Pa gde si ga tražio? Ja po vinogradima i proštinama nema ga. Pa idi reći ovom čoveku tamo da ne čeka. Idi potraži ga u Sakoviće, ja moram da idem po komšiluku tamo da se raspitam da ga neko nije vidio. Šta radiš to, Aleksa? Ništa, Stevo, idi kući. Češ kajmaka? Ako imaš tamo praznu činiju. Pa kako da ti dam praznu činiju kad mi je unutra kajmak? Ništa onda, nisi čuo za mene, nisi me vidio. Ništa ne priča mojima, važi? Dobro, ajde, vidimo se. Ćao. Ćao. Deco, ste vidi negdje Aleksu? Ne, nismo. No, gde si, Jordana, baš kad te vidio, jesi vidio negde Aleksu? Kojeg Aleksa? Mog unuka. Nisam, nigdje. A dolazio čovek jutros iz klanice sa kamionom. Nema ni Rujke, ni Aleksa, izgleda da su pobegli negdje. Pa si čula da se pojavila mečka gdje okolo ti se da bere klekinje? Molim. I naišao na, sve mu se podigao kačket od straha. Nisam ništa. Ajde, odo ja. Ajde, pa budem nešto čuo ovim, ja javit. Pađeš malo? Hajde, dođi. Hajde. Idemo, moramo da idemo peške, ne možemo frezom gore uz kamen. Stevo! Polazi sa nama brzo! Ja moram nazad, moji roditelji će da me tuču, a i onako ne znaju gde sam. Ja moram kući. Ne može da ideš kući? Pa moram! Ne može da ideš kući, gotovo, ne možeš. Moramo da idemo da tražimo Aleksu. A majka i tata će da me tuču. Ne može kući, ne može. Još malo, sad će da padne mrak, mi ne znamo gde su. Ajde ti, deda, šta si stao? Polazite, ja idemo dalje. Ali ja moram kući. Ajde, polazite, brzo, brzo. Rećemo, tati, mami, idemo se, ti daš za to. Da nađemo Aleksu. Da. Strahu. To je belci, ovo trlje, ovo da boče po.
Ajde, kako ajde, boli mi što želudac, ne mogu biti više. Pa šta ću ti ja što ti boli želudac? Pa je ben ti kravu da nađemo ono dijete, za kravu ćemo lako. Ja ne smijem. Ajde, ulazi. Ulazi, šta ne smiješ? Aleksa, ajde da mi pomogneš da beremo pečurke, ne mogu sama. A što si morao da begaš sa Rujkom, kad znaš koji si nam problem napravio? Da ne se cijelo selo smeje, ceo dan smo te tražili. Ti gladan, krava gladna, mi iznervirani. Zašto si to uradio? Kako si mogao tako nešto da odlučiš? Mogao sam, baba. Pa kako si mogao? Što ste vi htjeli nju da probate? Baš me briga. Nisi trebao tako da radiš, Aleksa, nisi. To nije lepo. Pa to nije lepo uopšte što si ti uradio. Nisi. Aleksa, šta je bilo? Ma pustite ga, deco izvodi nešto, samo izvoljeva, bogati. Smeju ti se drugari. Daj lepo to, smiri se, Aleksa. Neću. Pa ne udaraj, nego lomi rukom lepo. Ne čuješ šta ti govorim lepo rukom? Ne čujem. Ajde onda da ti pokažem nešto. Neću. Okreni se da ti nešto pokažem. Neću. Aleksa! Ajde brzo, brzo da vidiš neka ptica kako leti lepo. Pogledaj. Brzo, brzo.